Ja pitam Zimonjića, šta ti više nisi rektor, kaže Zimonjić, odakle to, ko ti to kaže? A mi znamo da kritikujemo Filipa, Filip je igrao u Real Madridu da je fudbaler. I ono sa Novakom je bilo to, da ne pričamo bolje šta je bilo. Dečaci dolazili i psovali ga na metar od njega, gde ovo bezbeđenje ništa nije radilo. Nole, kad je u ludom danu, on popije gaziranu vodu, ono baš kad guvati. Tako. Pričali su isto jednu anegdotu kad je sreo srpske novinare na Wimbledonu. Kad ih je počastio sa 10 pederi. Stvarno? Da se nisu desile neke situacije kao što su se desile. Kako ti mišta, da ću ja Rafi uspeti u penjanju, pa rekao, čovječ, imaš najbolji backhand, stani na liniji, može nole, možeš i ti. Mislim da to treba imati muda. Kratak je put od šampiona Wimbledona do toga da skupljaš Lajoviću lopticu. Ja se malo krećem tim teniskim krugovima i svi ga ono ogovaraju i pljuju. Đoković protiv Mutea, za koga bi navio? Mislim... Da, to je naš gost. Dobrodošli u 8. epizodu Reketiranje podcasta. Moje ime je Luka Nikolić. Evo nas na jednom malo drugačijem mjestu nego što ste navikli da nas gledate. Trenutno se nalazimo u Novom Sadu ili Novom Sadu. Ili tako nešto. Pored mene je kao i uvek Miodrag Dimitrijević. A naš naredni gost, kao što ste vidjeli u ovom klipu koji smo prikazali na početku, je Petar Popović, zvani Spin, naš poznati teniski trener, ako mogu tako da kažem. Hvala ti što si došao u naš podcast i što si nas ugostio u svom domu. Bolje vas našao i bolje vas dočekam. Sezona duga, da ti predstavimo ovako polako i ukratko gledalacima. Trenutno si trener Corentina Motea, kako ja to kažem, francusko-srpskog tenisera, a o tome ćemo malo detaljnije posle. Radio si u profesionalnoj karijeri sa Andrejom Petković, Filipom Krajinovićem, Ivom Karlovićem, Damirom Džumhurom, Olgom Danilović, nešto kratko. Jeste. I Malikom Žirijem. Da, isto kratko. I to je to? Jeste. Sve sam pogodio. Svaka čast. Svaka čast. Dobar si. Da. Nije kao da piše na Wikipediji, ali dobro. Nema veze. Tomo smo se našli u sred naporne sezone, dugi sezone, našao si vremena, a upravo si došao iz Santiago, iz Čila, to je pre nekoliko dana. Da. Tako da to je onako najaktuelnije, pa da počnemo sa time. Šta ti misliš što bi sa tvojim štićenikom Corentinom Moteom, koji se dere, ko nije video, on se čovjek dere, idemo, ajde, tako je, brate, i slično tome, tako da, šta se sve desilo u Santiago, kako bi ti to opisao? Pa prvo, cijela južnoamerička turneja počela ovako, povredio se na kraju prošle godine, da imao neku povredu kuka i onda nije trenirao, preskočio je Australijan Open i bukvalno smo otišli bez jednog treninga u Južnu Ameriku da malo treniramo napolju na toplom vremenu i to, tako smo stvarno došli sa nula očekivanja, sa nula fizičkom spremom. I u međuvremenu sam doveo u tim fizioterapeuta koji je isto Srbin, dobro sam Melajac, tako da je, sad mu je ceo tim je srpsko-hrvatski, jer moj kondicioni trener je Hrvat. Tako da svakodnevno ga učimo našem jeziku. Uglavnom, ta turneja, sad ne znam da li baš da dužim ili ne dužim, došli smo u Buenos Aires, krenuli da treniramo. Prvi turnir je bio Cordoba, gde je bio možda 5% spreman. Tu je od 300-tog izgubio 7-6-3, ali nije mogao još ni da trči najbolje što može. I još i dalje nije mogao da igra dvoručni backhand, jer ne znam koliko gledaoci znaju, on je prošle sezone napravio čudo zato što je pukao moj ligament u ručnom zglobu i nije igrao 4 meseca i onda je imao operaciju tog ručnog zgloba, ali nije mogao da igra dvoručni bekend, igrao je samo sa jednoručnim bekendom celu sezonu i uspeo je da završi na 133. mestu, što je pravo čudo. Mislim da bi mu uspelo 3 ili 4 igrača to od cijelog ATP tura da uspe taj rezultat. I uglavnom, znači, Cordoba je tako prošla kako je prošla. Došao je turnir u Buenos Airesu, tu je već krenuo bolje da igra, igrao je sa Navonem koji igrao finale Rija. On je baš u prvo kolo kvale, gde je vodio 7-5, 2-1, break lopte za 3-1, gde je bio dosta bolji. I gde je onda dobio grčeve celog tela, zato što fizička sprema je još bila na jako niskom nivou, jer nismo mogli da treniramo. I onda je tamo pravio šov, servirao iz ruke, ne znam, ono da ste bili sa Pepsim i to šta je radio, pokušavao kako god da preživi taj meč, ali nije mogao više da igra. I onda je već polako krenula
forma zdiže iz nedlje u nedlje, onda smo otišli u Rio, gde je već krenuo da igra ozbiljniji tenis i gde je počeo da igra backhand, gde je mogo da retenira backhandom i tu je već prošao kvale, gde je dobio dosta dobrog igrača, možda 110. na svetu i onda drugo kolo Brazilca i prvo kolo glavnog turnira igra protiv Baeza, koji je u strašnoj formi ove dve nedlje stvarno igrao neverovatno. Gde je rezultatski izgubio kao glatko, bilo je 6-4, 6-3, ali uopšte nije bilo tako da je Corentin vodio 2-3 puta break prednosti u prvom, gde je trebao dobije, samo mu je falilo repera sa tim top 20 igračima i vere u sebe da može da dobije. Izgubio je taj meč, ali već je to krenulo da izgleda da to stvarno ide na bolje. Onda smo došli u Santiago, krenuo još više veru u taj backhand. I to je sad, kad već celu sezonu izguraš i da je on dobio 15 igrača top 100 samo sa slajsom, dosta je lakše kad imaš i backhand. I onda je tamo se već krenuo se igra ozbiljan tenis, da je prošao kvale, dobio je i koliko, 3 igrača još uglavnom, da je dobio i Džarije, ovog domaćeg igrača koji je top 20 igrač. Ovo se to mu je okrenuo, 5-3, 5-4 bilo. 5-3, 5-4, ali da. Nije samo Džari bio problem, nego problem je publika, koje su bile stvarno, su se ponašali kao životinje pa ne, jer stvarno ono, ja sam 15 godina turu, igrao sam pre toga, ali ništa, ni blizu toga nisam video ni doživeo. Gde su mu bukvalno do tad su ga gledali kao boga u Santiago, zato što on ima takav atipičan tenis, servira uvek od dole, bar 5-10 puta u toku meča. Da. I to se njima svidjeli, oni su mu bukvalno, su ga gledali kao boga do tada, a tamo je to uradio u prvom poenu meča. To sam prije puta sam vidio da neko u prvom poenu, to je, to jest, to možda nije morao i onda je krenuo. Jesi se uhvatio za glavu odmah? Pa ja rekao, kad sam čuo kako će zvijeti, rekao, ja okoram tamo, mogu si da sačekaš bar malo. A ovo ih je upalio od prve sekunde i okej, što su oni zviždali, nego su oni onda krenuli da, sa vređanjem, krenuli su iz dobacivanjem usred servisa kad baci lopticu da mu, tako da je to trebalo izdržati, gde je on, moj igrač, je neverovatan, možda ima najbolje osjećaj na svetu koji će ikad iko imati u tenisu, ali glava zna da bude onako, da popusti tu, a tu je izdržao nešto što nijedan normalan igrač ne bi izdržao. Čak i ovi što su najspremni mentalni, jer to je stvarno konstantno vređanje, gde on išao toilet break, gde su mu dečaci dolazili i psovali ga na metar od njega, gde obezbeđenje ništa nije radilo. Bukvalno sam ja morao da vadim teniske reke da ga pratim u kupatilo da bi mogo da, bilo je baš je bilo onako napeto i završio se taj meč kako se završio. Tu me je stvarno iznadio, tu mi je pokazao da on može da dostigne neke visine koje ja nisam mislio da je u stanju da dostignem na mentalnom. I onda šteta za to polufinale gde je imao dobijen meč 4-2 u trećem, 15-30, zabija jasna 30 oba polu laku loptu koju je zezno i onda gem na 4-3 gde skoro nijedna prva mu nije prošla, ali sve u svemu dobar postrek za do kraja sezone i nadamo se da će sad sa backendom da će, Ja stvarno mislim da on može top 20 da dođe do tog nivoa. A čekaj, njemu se oporavila ruka ili... Samo se oporavila, sad može igra. Može da igra dvoručni opet ili će dostati? Pa može. On je sad u Santiago je returnirao s dve ruke, kad može dovati uvjet igra i protiv Džari je odlučujuće passing je ispasirao. Baš sam prošle to gledao, godine on na passingu bio 95% poena kad mu ti izađeš napred na mrežu, on je mogao samo da gurne slice. I imao je rupu na returnu, gde je, kad mu servirao na backhand, returnirao je na sred terena i onda su ovi preuzimali odmah forehandom i tukli u stranu. Zato je to neverovatan uspeh koji je on uradio prošle godine, gde ljudi nisu svesni. Nole, na primer, koji je najbolji igrač svih vremena, ubedljivo, sa tim hendikepom, ja mislim da on ne bi bio na tom nivou ni blizu, ne bi došao do 130. mesta. Možda Nadal bi, jer to je drugačiji tip igrača, ili Dimitrov bi, da ne sme sad igra spin backhand, samo da igra slice, ali eto, ja mislim možda 2-3 igrača bi samo uspeli taj rezultat da uradi koji je on uspeo s tom povredom. Da, Del Potro je imao... Del Potro je imao... Igrao je samo slice backhandom jedno vreme. Jedno vreme, ali dobro, ali Del Potro ima servišćinu, ima... I forehand. I forehand. I gde on udari forehand, tu trava ne raste, ali imao je tu... Ali dobro, Del Potro, ne pričamo o sadašnjim igračima, ima igrača, naravno, Karlović je igrao bez backhanda. Da, da. I mogo bi Opelka,
mogo bi možda i Raonić da bude tu na tom nivou gde je Korentan sa tom povredom bio. Ali sad, kažem, od normalnih igrača, da, teško... Ti voliš izgleda te igrača sa hendikepom, bez backenda, daj samo da probamo. Pa ne, trenirao sam Filipa koji je imao najbolji backenda na svetu, da, tako da... Joe Junhor je imao, ima i dalje, ima strašan backend. Andreju Petković isto imao dobar backend, tako da, ali eto, moraš da se snađeš kad ti igrač ima hendikep. Nije lako uvek, ali smo pronašli rešenje. Nije ni bilo cilj, u stvari, početak priče, kad se to desilo, nismo znali da li da čekamo, jer ne znam da li znate, kad prođe 6 meseci, igrač dobije protected ranking, zaštićeni ranking. E sada, kad bi on uzeo taj protected ranking, ne bi mogao da igra ni Roland Garros, ni Wimbledon prošle godine, a Francuzu da ne igra Roland Garros, to je kao da mu oduzmeš bubreg i sve organe, znači njima je to ubedljivo nešto najvažnije. I onda smo mi, ja sam otišao u Pariz, krenuo da igram s njim, jer ja i dalje igram ono za sebe, i dalje igram solidan tenis. Ja rekao, pa ti možeš da igraš na profesionalnom nivou i sa ovim hendikepom. No, kao, si siguran, ja kažem, po meni ti imaš nivo za 150 na svetu sa tim hendikepom i možeš da ubodeš tu i tamo, posebno sad, pošto ljudi ne igraju više backhand slice, nego svi igraju u ritmu. Rekao, ja mislim, ti ćeš se snaći, to je tako bilo prošle godine. I mi stvarno tu trenirali 5-6 nedelja, rekao ajmo mi u Madrid Rim. I tako je onda to počelo i bilo je predviđeno da on počne na Roland Garrosu. Kad su radili operaciju, rekli su on će moći da igra na Roland Garrosu dvoručni. Eto, promašili su 8 meseci. Bilo je i predviđeno da bude samo artroskopija, mala operacija i to na kraju su mu napravili rez od 10-15 cm, bilo je komplikacija, tako da smo... Dobro se ovo završilo, jer u avgustu prošle godine nismo znali ni da li će morati još jednu operaciju, jer mu se stvorilo neko ožiljno tkivo ispod tog ožiljka i tako. Bilo je, ali evo, progurali smo najgore. A čekaj, taj razgovor kad mu ti kažeš, možeš da igraš druže jednoručni, jel ti on kaže, ma daj, ono, nemoj se šališ, ili kako izgleda? Ne znam da li gledalci znaju koliko je nerealno da čovek sa, koliko nima, 24 godine. S koliko god godina, da ti pređeš sa dvoročnog na jednoročni backhand i kao da igraš neki ozbiljan tenis. Kao da je kada mu promeniš. Bukvalno nerealna priča. Pa prvo, cijela situacija, to se desilo naš prvi turnir što smo radili zajedno na Australian Openu, on dobije set, vodi break i udari najobičniji passing, znači nije udario ni ramom. On je osetilo, kaže, on se okrene pre meni, kaže, puklo mi je, i tačno mi je rekao, kaže, puklo mi je ligament u ručnom zglobu, je rekao, ja ga nisam poznavao, a meni su već govorili treneri pre toga, on zna nekad da preuveličava to povrede. Ma je rekao, ma daj bre, igra iz dve ruke, naš retenira, ja mu ono viku toku meča. I on stvarno postavi i svaki put mu ispadne reket iz ruke i on dobije taj meč u 5 setova, jako tog igrača, taj je bio u strašnoj formi, Kinez Wu. Osvojio u Dallasu, 2 nedelje posle toga osvojio ATP u Dallasu, mislim, strašan meč. I mi snimimo tu posle toga i uglavnom vidi se, naravno, pukao mu i ligament i ovi kažu treba operacija i sad svi su očekivali da će on da otkaže turnir u Australiji. I on kaže, ne, ja ću probam s jednom rukom da igram sledeće kolo proti Serondula. Serondula, ne znam koji je 20. u svetu. Vodio je set i break, trebao je da dobije taj meč, ovo je bio pred pucanjem, tako da on već znao da može da izvaćari. Mislim, on je specifičan igrač, on stvarno, ja... vaćar i tako da je on to mu je identitet. A i voleo je taj challenge i malo i da igra i bez pritiska, jer je igrao od naš celu sezonu, svaka pobeda je bilo kao wow, gledali su ga kao boga i igrači i to, a poraz, tako da je eto jednu karijeru, jednu sezonu u karijeri je teo valjda i da odigra tako s challenge-om, sad ja bar tako mislim. Tako da ga nije bilo tako teško ubediti, Dovoljno je lud, da. Da, Lujku i tu kad su malo ludi nije i teško ubediti. Ja bih da se vratimo na ono vređanje i to sve, ono što me zanima, pošto generalno u tenisu, ako poradiš drugim sportovima, treneri su nepoznati. Te u futbolu košarci mnogo su poznati treneri i svakom znaš ko je, deš, tako vamo tamo. Da li tebe vređaju nekada? Da li znaju da povežu, aha, on je... Da li gledalci znaju, a boks, ok, ti si trener, sad ćemo i tebe da trpamo ili si imao neka situacija? Pa mislim, vređaju me na Instagramu, to je redovno posle poraz. Da. To je, mislim, svakodnevnica. Pa uživo malo je, imam i ja pojavu onako da je već uživo izbjegavaju da me vređaju. Ali evo sad kad su vređali mog igrača, kao što sam rekao, ja sam uzeo reket i bio sam stvarno spreman da odbranim, da ako neko da je pipno mog igrača, ja bi odmah reagovao, jer sam vidio
Osiguranje od ATP je bilo smešno, dva čoveka od 60 godina, 1,70 m, a 5000 ljudi, od koga će oni da nas brane? Da, da. Tako da uživo mi se ne dešava nikad. Da, dobro, da. Isplati se možda teretana i to. Pa, Boga mi, ne bi ti se zamerio kada staneš. ne, uživo nisam imao probleme. Dobre. Nisam imao nikad u karijeri probleme. Dešavalo se igrači sa tim emocijama nekada vređaju protivničke trenere i to, ali kad se približi kraj meča, onda i oni razmise dva puta, pa se nekada izvine, izvine pre kraja meča. A, kaži mi, koliko srpskih reči zapravo znam u te? Pa, Boga mi... Jako puno, jer i stvarno je talentovan i stvarno ga privlači ovaj srpski jezik i još sam ubeđen da će on jednog dana i živeti u Srbiji, koliko ono, zavoleo i našu kulturu i mi kakvi smo, jer smo mi dosta drugačiji od Francuza i zapadne, dosta smo srčani i dosta sve to drugačije gledamo o stvari, jer on je imao, ne sad samo treneri, uopšte deo tima, oni to sve gledaju kao posao, a mi, nama je to bukvalno život i on to i oseti da mi to totalno drugačije gledamo celu tu priču i sviđa mu se taj naš mentalitet, tako da dnevno on nauči 5-10 reči, ali ono bukvalno reči, zna da kaže tikvice, piletina, sve od kuvanja do, naravno, loše reči naručio prve. Ali ne koristi ih na terenu, barem ne da sam pa, vidio nešto. Pa, rekao je o Santiago jednom i to je rekao, mislim, jebem ti ništa strašno, odmah je dobio opomenu. Usred Santiago za srpsku reči. Ko je bio sudija? Sudija bio Nemac ili Austrijanac, ali dobio je, da. Tako da mu kažem da izbegavam. Da, pa naučio sam Novaka sve, ono, od Adoše znaju, azbuku celu, tako da... Pa, pričali su isto jednu anegdotu kad je sreo srpske novinare na Wimbledonu, da. Kad ih je počastio sa deste pederi. Stvarno? Ovo je sa sport kluba, da. Da. Da, je prejako. A to nisam zna. Da. A javio si i na raketiranje, da si komentarisao ono objavu za nešto, šta je napisao? To, tako to je to. To je to. To što mi sad govorimo, pa kao to je to kad uradi u pravom, kad igra poen kako treba. Da. Kad igra u pravom smeru poena, kako se traži od njega, onda mu mi govorimo to je to, a kada odigra neku glupost, ali dobije poen, onda ga niko ne bodri i tako. Tako da je on to shvatio. Da. Naravna tema, ono najava koja je bila malo zbunjujuća, pa vidjet će sad već ljudi je znati, ali poenta je da ide klip kada ti skidaš majicu 2017. kada Fića ulazi u finale Mastersa u Parizu, tako da ne može to da nam bude sljedeća tema, da se malo osvrnemo na to. Pa najveći uspeh u njegovoj karijeri, u tvojoj karijeri? Pa mislim jedan od, ali... Jedan od, top 3, top 5 recimo. Ajde tako, možete. Da, ovaj uspeh u tvojoj karijeri, ko se ne sjeća, Filip Krenović je 2017. igrao finale Mastersa u Parizu protiv Jacka Socka, izgubio je svoj prvi set. Jeste, imao i break loptu na početku drugog i onda malo energija pala. Da, dobio Isner u polufinalu, pre toga ko je bio? Sećaš ti uopšte? Pa sećam se svakog. Svakog poena, svakog sekunde. U četvrtfinalu mu je predao Nadal. Da. Ali pre toga onda imao Mahuta, koji je odigrao strašan turnir pre toga, ali dobio je Kveri u drugom kolu, u prvom kolu Sugitu, u kvalama je dobio Peju koji je bio 40 i dobio Lasla Đera. Eto, to je ceo turnir koga je dobio, ali mislim, treba napomenuti da je početak 2017. mislim da je Fića bio 400. na početku godine, tako da je on, a završio je godinu, sad ja ne znam tačno, moguće možda 30 ili 26, 27. Mislim 27. ako se pa to ako nešto, sad tačno u broj, možda i ne volim to da slažem, ali ono napravio je neverovatan proboj i to je bila stvarno, pa mislim pre toga, jeste taj Bercy najveći uspeh, ali pre toga on osvojio 5 challengera. Da. Koji je isto neverovatno, kad kažemo odakle je krenulo, pa je čak i dva u nizu, jedan u Italiji, pa u Kazahstanu, pa smo otišli u Moskvu, gde je prošao kvale, dobio Rubleva, koje dobiti Rubleva u Moskvi, mislim, tu je već igrao strašan tenis, i onda taj Pariz stvarno priča za sebe, mislim, gde je... Dečko nije spavao od četvrt finala ili možda čak od osmine finala nije spavao. On je igrao da finale Pariza bez sna, ono, budio se, pokušao da spava po 3 ujutru, se šeta po sobi da meni priča, pa kako ti misliš, jer smo tu normalno ne delimo, ali smo u Parizu delili sobu, nešto je bilo sa sobom, uglavnom delili smo, on kaže, kako ti misliš da ću ja Rafi uspeti u penjanju, pa rekao, čovječ, imaš najbolji backhand, stani na liniji, može nule, možeš i ti.
Mislim, s Rafom je najbolje igrati indoor u sali gde mu spinovi ti manje odskaču, a uglavnom baš ga je treso adrenalin ono, danima i onda šteta što ga je uvatio taj zamor, da mu je falo stvarno malo da, i onda Jack Sock šta je sve ispogađao u trećem setu da ga breakne. Da, i završio dve, karijeru pa sam sledeće godine. Posle, da. Malo, mislim, malo Jack Sock je i nedelju dana kasnije igrao polufinale velikog Mastersa. Da, on je upao, njemu je trebala titula da bi, treba, tako, da. A na tom turniru, što sad opet pričamo od Filipa, dobio je Kverija koji je igrao meč protiv Filipa da se kvalifikuje i Isner da je dobio isto Filipa bio bi na, da. Na Mastersu, tako da... Da, šteta što nije dobio Nadal. Usre bi ga 2-0 Filip, sigurno. Pa, sad, to, ćemo pa, da priča, to ćemo da pričamo. Da, lako. Pa dobro, a kaži mi kako to izgleda kad on ne spava ono noćima. Mislim, kapiram da nisu razgovori, je stani Nadalu na crtu samo. Jeste razmišljali ono da mu date nešto da spava, da ga oborite ili prosto... Pa ne, tad se voziš na adrenalinu, to je poslednji turnir u sezoni i to je za njega, on do tada u karijeri je prošao, jednom imao taj Beograd kad imao 18 godina, 250 kad igrao polufinale, a moj nule valjda predao četvrtfinale, ali do tada je možda 3 puta prošao, 4 puta kolo na 250-kama uopšte u celoj karijeri pre toga, tako da je za to za njega bilo... Mislim, proboj i bio na challengerima ceo život, znao je sa svakom pobedom da se ustaljuje u ATP Tour i čak će biti nosioc cele naredne sezone, tako da je to ne može se opiše koji je to adrenalin, to je bukvalno zaboravljaš i ne možeš ni da zaspiš i da hoćeš i možda smo trebali da mu damo neke magnezijum, nešto za spavanje, ali eto. Kad je išao sve do finala, nismo onda teli da menjamo. Da, kad ne diraj. Pa ne diraj, da. A rekao si na početku, malo pre si rekao najbolji backend, na početku si rekao, mislim, najbolji backend na svetu. Filip Krenović. Među najboljim backendima na svetu. Ne, rekao si najbolji. A ne, mislim, Noletov je najbolji. Da, najbolji backend, ali Filip nije daleko od Noleta, možda 1% slabiji. Misliš? A pa da, Filip ima, mislim, tehnički, kad se gleda Filipov tenis je neverovatan. Sad Filip ima slabiji servis od Noleta, nije ni blizu gibak ko Nole, tako da nema tu defanzivu. Znači, Filip, ako se gleda tehnika tenisa, to je top 5. On je trebalo da bude top 5. E, sad njemu je falila fizička sprema za taj sam, pričamo o samom svetskom vrhu, on je spreman fizički za top 100, a sad pričamo o najvišljem nivou. I gibkost koja mu je bila na jako niskom nivou za taj najviši nivo. Ali kad se gleda i Filipov forehand, Filipovi voleji, Filipov backhand, dropshot, Filipova backhand paralela, jako, jako blizu Noletu. Mislim, zna to i Nole, znaju to i ostali igrači. E sad, falila mu i ta fizička sprema za taj prvi servis, drugi servis koji je napredovao kada je radio sa mnom, jer pre kad smo počeli, pre nego što smo krenuli da radimo, on je preservirao poluženski drugi, neki 120 na sat i onda je sa mnom smo to promenili da bude oko 106, blizu 160, tako i servirao ceo Bersiz, mislim da to treba imati i muda, tako servirati i jednostavno i promeniti mu način pogleda igre, zato što Filip mislim, drugo kad igraš na challenger nivou, ti igraš tenis i onda kad trebaš da dobiješ mečeve, ti se malo povučeš, to je u svakom teniseru, odeš malo iza i kreneš pasivnije i igrači znaju da izgube ove protivnice. Kad igraš na tom najvećem nivou, ti moraš da izgaziš i da je dobiješ do zadnjeg poena, moraš da si agresivan i da ti vodeš igru. To je ta razlika između Challenger Tura i tog najvećeg svetskog tenisa. I onda, eto, to je bilo što se tiče Filipa i Filipove igre, ali Filip nije bio tako daleko da smo... Ajde, kažemo da smo nastavili, da se nisu desile neke situacije kao što su se desile, da je... Ali dobro, to je sada prošlo. krenuo si, ali kao... Pa ne, mislim, to ćemo... Ručno. Mislim... Bilo je situacija gde se on digao, došao je do 26. na svetu, gde je imao 5 meseci bulevar, autoput za top 10, gde nije branio ni jedan poen. Završio se taj Miami, mi smo radili 6 meseci, mislim, svestan je on i ljudi koji su bili u našoj okolini ili videli, to su bili najbolji treninzi na svetu. Znači, o Filipu kruže priče kako on slabo trenira, kako, ali to nije tačno. On je dolazio na tenis sat vremena ranije,
spremao se za svaki trening, je pitao trenera šta se radi danas i bio je ekstremno posvećen i radio je 6 meseci. Ja sam dolazio kući, govorio sam im supruzi ovde i ja rekao, ovo nisam video, ovaj ću ući u top 10. A ja sam ga uzeo, on je bio iza 100, dobro iza 100 na svetu. Ja sam rekao, ovo je nemoguće da ovaj dečko nije u 10. Rekao, šta je? I to ga je držalo 6 meseci, on je slušao i radio, ja to stvarno nisam video. I onda se to desilo, neka situacija iza Majamija, gde on malo izašao i proslavio, što je skoro za okej. Okay. Samo je trebao da mi prijavi, a ne da mu ja dam neki teži trening, a da ne znam da je on proslavio noć pre, i onda se desila tako neka glupa povreda koja ga je stopirala i tako. Tako da, eto, malo... Znači, splet nesrećnih okolnosti... Pa, nesrećnih okolnosti, loše komunikacije, što to treba uvek treneru reći, slušaj, izašao sam, malo sam... nazdravio, popio, okej, imao sam tešku turneju, nisam bio 2 meseca kući, ja bi bio malo nadrkan jedan dan ili dan i po, zato što ipak ja sam pobednik, ja volim svaki dan da dođem kući, ja znam da smo uradili napredak, ali to bi me prošlo za dan i po, a ovo je najgore. Prećutiš, mi odradimo trening, desi se neko stranje, neka povredica koja se mogla izbeći i onda gubiš 2-3 meseca i tako. Dobro, znači, komunikacija je tu uvek ključ. Pa ključ je komunikacija, već kako si napravio sranje i izašao, jer prvo, ako ciljaš na najveći nivo, top 10, ti možeš da izađeš, svi su oni ljudi, ali to mora bude par puta godišnje. Ti ne možeš više... To su... Ja sam trenirao igrače u top 10, i u top 15, i u top 20, top 25, i u top 50 i 100 na svetu i tačno vidiš razlike u ponašanju u svakodnevnici. Znači, tu se pravi velika razlika i u igračima. Svi misle šta oni rade. Nije, nego je svakodnevnica. Znači, higijena života, posvećenost treningu i u svakodnevnici tu se napravi razlika svaki dan 5-10% i onda posle tu izgleda velika razlika na kraju, ali to su te male. I, eto, i sam kažeš, radio si sa različitim igračima, različitim rankingom. Šta je najteže promeniti kod nekog igrača? U smislu, da li tehničko, psihički, šta god? Pa svaki igrač ti je kao nova knjiga. Znači, to nemaš sad za svakog igrača. Svako ima neke rupe, da kažemo, neke šta treba da se uradi, popravi. I nije sad, ti sad dobar trening, pa imaš za svakog recept, za svakog moraš naći put kako da dođeš do njega, jer neki odbijaju, ako mu ti kažeš odmah, kao, shvataju to kao napad ili to, i onda moraš da nađeš neke zaobilaznice ili kako ćeš to da unaprediš te njihove nedostatke u igri. Bukvalno sam imao svakog igrača, svi su imali različite, skoro nedostatke šta je trebalo da se popravi. Sada, mislim, Karlu, da zaboravi na taj back head spin, zato što mu tu više nije bilo pomoći kad sam ga drugi put trenirao, jer sam ga prvi put trenirao kad sam bio stvarno mlad i kad je, ali sam ga drugi put trenirao koliko, 5-6 godina, 5 godina kasnije, gde sam mu pojednostavnio igru, znači da nema više, da ne razmišlja o razmenama s osnovne linije, samo return volley, svaka kratka napred, znači da se pojednostavi njegova igra Filipu, da ostane hrabar od početka do kraja meča, da priđe na toj osnovnoj, da ta drugi servis. Bukvalno za svakog igrača je bilo... Različiti izazovi. Ma, različiti izazovi, totalno druge teme i tako. A sad te teme što se tiče higijene, to je malo... Meni malo mi je teško ili neshvatljivo kad si već na tom nivou, to... Da. Šta, ne kupaju se? Ne, higijene, nego higijena sna. To. San je najbitniji nešto za oporavak igrača, da ti možeš sutra dan da daješ svoj maksimum na treningu i sa umom i sa telom. Znači, to je prva i osnovna stvar, je regularan san. Znači, ti ne možeš da izlaziš i da sutra dan daješ maksimum. To možda može u 23. od 24. ali to sve posle dolazi na naplatu. I posle da se vratiš, propišaš krv i možda slikaš. Ali... Eto, to je prva stvar, znači, san. Pa onda, mislim, što, evo, i stezanje, pa onda da se radi sa fizijom i tako. To je osnovna higijena vrhunskog sportista. Mislim, Nola je tu doktor nauka. On je
Nivo sam za sebe. On je nivo sam za sebe, ali evo imaju ga naši igrači, imaju ga, mogu da ga viđaju skoro svakodnevno, znači mogu da uzmu primer i da taj prate. To smo pričali. Što ne kažem da je lako, to je jako teško, jer to je jedan vojnički život i u isto vreme je ekstremno teško, jer ti ne možeš sad ti da uzmeš da piješ, ne znam, Coca-Cola, alkohol ili ovo, ili da izlaziš, a u isto vreme da ciljaš top 10, jer to su nebuloze. Ali... Eto, reci sad za te preseku. Ne, pa to, pričali smo baš o tome kao i Novak sad imaju naši igrači, svi, pogotovo ovi mlađi, da kažemo, Miša ili oni dalje malo mlađi, Hamad pogotovo, oni imaju njega da im kaže, što je sigurno ni voljan i verovatno im je rekao, odadoš. Znači, ja od kad se ustanem do tada i to i to radim, ti evo možda radiš to i to tako i tako, ali jednostavno ne mogu. Pa nije lako. Znaš, verovatno ne. Nole, kad je u ludom danu, on popije gaziranu vodu, ono, baš kad uvati, tako da nije to baš... Nije sad, znaš, samo neko ti je rekao, ali nije lako, to, pa da, ja sam svestan da nije lako, ali je već jednom, prvo, to su, mi sad što pričamo o Filipu, Kecman, to su neverovatni igrači. Ne znam da ste vi svesni, uopšte konkurencije u tenisu, tu ima preko milion ljudi što hoće da postane profesionalno. Onda ih ima samo 2000 rangiranih, pa onda, ajde, 500, prvi 500 nekako živi od tenisa, ali to je, Bože me sačuvaj. Prvih 150. A prvih 150-200 tek zarađuje, to je stvarno surovo, jer znači svaki hiljaditi uspe uopšte da se pojavi u profesionalnom tenisu, da uopšte bude na toj listi. Tako da već mi ne možemo kritikovati te igrače što su ti naši, oni su već dosikli, ali sad ja pričam o nivou top 5, top 10 na svetu, to je još druga priča. To je još to što pričamo o svakodnevnici. Da, to je za taj iskorak na top. Mislim, mi to pričamo i često isto, da mi kad kritikujemo nekoga, znaš kao, a ovaj ne može ovo, ono, on je vrhunski igrač, ali znaš, ne može, ne stavljaš iste standarde, iste očekivanja, kao kažemo, Đoković nije dobar u ovome. On je možda najbolji na svetu, nego u ovom trenutku nije mu to. Pa da, mi znamo da kritikujemo Filipa, Filip bi igrao u Real Madridu da je futbaler. Bukvalno, to si lepo rekao. I to bi bio starter, bukvalno. Pa ne, pa bio bi starter, bio bi pet najboljih igrača Real Madrida. To. Bi bio, na primjer, Filip. Džumi bi isto bio u Bayern Minhenu, ko Salih Hamidžić tamo bi trčao i tako da sto... Kako se sviđa ovo poređenje? Pa ne, to kada ljudi ono shvate koje je to... Mislim, 500 ti igrač na svetu u tenisu bi igrao u NBA u košarku. Da. Samo da oni shvate, a ista je konkurencija košarke, tenis je jako približna konkurencija što se tiče koliko ljudi uspe i to. Dok 500 ti prodaje kifle u tenisu, mislim, ono jedva preživljava dok tamo je milioner. Tako da je to surova realnost tenisa. Da. Vratio bi se ono što smo pričali da šta si menjao kom igraču vamo tamo. U tvojom, reći ću, skromnom mišljenju, zato što, sačekaj da ne čuješ pitanje, trenerskom naravno, da jednu stvar možeš da promeniš kod Novaka, Rodžera i Rafe. Šta bi promenio? Pa mislim... Možda igračke, možda i nešto se trema... Mislim, Novak je najbolji igrač svih vremena, sad je već poboljšao Volela, naravno Volej, na primjer. Da, ali to mu je Goran sredio sada već. Mislim da može još, smeč mu je, mislim to on zna, ali smeč mu je rana. Da, čuj. Džoko smeš. To je dokaz da niko nije savršen. Znači, Bog ti kaže, ovo nećeš znati. Ali, mislim, kad se setimo mi na početku karijere Novakovog forehanda, koliko on tu napredo, backhand slice koji nije znao da igra, koji mu je sad jako dobar. Ali eto, smeč mu je ostao, gde mu čak ni Goran nije pomogao. Mislim, on je okej, ali sad pričamo o tim Rafa servis. Mislim, on servira okej, mislim se, ali dalje on mogao bi da roka seve i to, ali to bi kod njega. A kod Federa definitivno backhand koji je bio na kraju karijere okej, ali bio, opet to je odigrač od najvećih igrača svih vremena, koji je bio polutruba, taj udarac kad mu igraš visoko na backhand, na tim sporim polugama ili šljaci, često i ramom udaro i to. Eto, to su stvari koje bi menjao, ali i dalje Federer najbolji, ono, forehand servisa, ne može, teško je sad kritikovati tako igrača, ali ajde, Federer u backhand, Rafi servis, nole tu smeče. Da, pa da sve ima smisla. Tako da to nije... A šta misliš, kako bi igrač koji ima Nadalov servis, Federerov backhand i Đokovićev smeč, koliko bi...
Koliko pa, je mogu radovi? Bi imamo jednog igrača koji je približno ovaj, svemu tome, koji ima miksot, koji i dalje, samo što nema sreće baš sa telom i to, Alcaraz je malo miks sve trojice. A to, da, da, da. Tako da već imamo takvog igrača i koji je ubedljivo najbolji igrač svih vremena za gledanje. Ne znam sad kako je za drugi gledalce, ali stvarno igra 10-15 različitih poena, odigra servis vole, odigra drop, zabije loptu, istrči jedan poen. Meni je najuzbudljiviji igrač za gledanje, jer stvarno je ono, ne znam šta da očekuješ, šta će dugo radi. Kad tako da, seče ono i drop opadaju vilice. E sad, sad jedino što telo stvarno ima često povrede i to, valjda će to jednog dana da se reši, ali... Da, ali to je, mislim da je to razlog, to smo pričali u nekoj epizodi isto, to što si rekao da je svaki, to naj, jedan od najzanimljivijih u istoriji za gledanje, ovaj... Ne može tako da se igra u kontinuitetu, znaš, pa i da ti prolazi, i da, jer ja, kako sam ja to definisao sa strane, ja sam rekao da ga je mnogo kenjalo. Uz dužno poštovanje, to što je vrhunski igrač, ali njemu, on je toliko dugo igrao, toliko dobro, sve telo dorije, da stigne svaku lopticu, ode si jedno kraj tribina na drugi, drop shot pogodi iz publike, sve. To si upravo to na 40-0 i to stvarno je trčano neke budalaštine, gde mu je lopta na 25 metara gde se baca i proklizava, da. To mora još da nauči, da se posebno na ovim Grand Slamovima da ekonomizuje na tim nebitnim poenima i da ne trči na te ludare, pusti, štaj, pa ajmo sledeći, mada, eto, on je fanatik. Mada, eto, nije uspeo, na Roland Garrosu su ga zatuvatili Grčevi, jer je bio, trčao je na sve živo, svaki poen je igrao, to baš na Grand Slamu nije teško izvodljivo fizički. Da, i samopoznanje, imam osjećaj da mu je mnogo palo, jer kao ne prođe jednom, dva put, tri put, aha, da li sam ja ipak taj, čekaj, šta se dešava, zašto neće taj udarac koji mi je prošao 50 puta pre toga, sad neće, jednom, dva po, tri put, neće, samopouzdanje padne i onda meni to deluje kao da je njegov najveći problem trenutno. Kratak je put od šampiona Wimbledona do toga da skuplja Šlajović u lopticu. Vidiš, 8 meseci treba. Sjajno. Pa da, čini se da njemu treba to da nauči da igra sa 60-70% snage i da prolazi ono prva dva kola u tom safe modu. Sad 60-70, ili sve, mislim... Ne znam da ste svesni, razlika između 400-tog i 100-tog na svetu je 5%. Razlika je... To ja prvi... Znači, uporno, znači 50 i 150 su meni... Razlika između 400-tog i 30-tog, možda 7-8%, to su bukvalno jako mali. Ali sad mi pričamo o tim ekstremnim situacijama kad su lopte izgubljene, kad je 40-0 ili to, ali ne možeš, 60-70% i nema šta da tražiš, on ne bi dobio nikog na ATP-u. Dobro, ali... To tako nama deluje na televiziji, ali to su toliko male razlike. Mislim, kad je meč 6-4-6-4, što kažemo kao metla, čišćenje ovde, to je razlika 7 ili 8 poena u statistici. A šta je 7-8 poena, to je, mislim, to su jako male razlike. Mislim, Nole koji je najbolji svih vremena, kad je bio sa lahtom ili, ne de Bože, mu se nešto desi s kolenom ili da bude malo povređen... To će, on će se mučiti sa bilo kim, jer to je tako blizu, iako je on iznad svih. Jeste, pa sad mi pade na pamet da sam skoro pročitao da je Novak dobio 54% poena koji igra u karijeri. Eto. Znači, to je toliko, a to je najbolji ikada. Znači, on 4% je bolji od ovih drugih što je igrao, a igrao sam protiv igrača top 100, 4% je najbolji svih vremena. Da. Dakle, ali, mislim, ja znam jer ja sam, mislim, dobar primjer, ja sam bio... oko 400-tog i ja mogu da igram s njima i sada koji mogu da ono, igram, ne mogu kažem egal, ali to se igra tenis i to su jako male razlike. Tako da ljudi nisu svesni koliko to sve blizu. Da. E, moramo da napravimo pauzu, ja sam mnogo žedan. Tako da sad ćemo da pijemo malo water dropa, a imamo ekskluzivno prvi put u istoriji Srbije. U istoriji Srbije nikad i svega toga imamo silu. Sila by Novak Đoković, ovo je flavor limun, elektroliti u principu, piće koje Novak Đoković pije dok igra tenis, kako ja kapiram, to je to, je li tako kolega? I to je znači tajna backenda ili? To je tajna, da. Sad ćemo, to treba da nam javiš posle, ako kreneš da šibaš baš backende i alko. E, hvala. I da, ovo od utorka će moći svi da kupe. Hvala ti. Misliš da ću ja poboljšati backhand koji nemam? Tako je, ja ću kofein, zato što mi se spava i treba da vozim nazad u Beograd. O, treba imati nokte da se otvore? Možda, napravo. Ajde, provaj.
Ovaj, i ovog utorka imate svuda u Srbiji, to jest na Waterdropovom sajtu da kupite. Da, ove su prve dve koje su stigle u Srbiju, pa eto. Da, od utorka waterdrop.rs. Da, tu možete da nađete sve ove informacije i ove flašice. Ima tu raznih ukusa i mikro drink i mikro light sa ovim elektrolitima. Da. Ko neće silu, ko neće elektrolite, ko će nešto drugo, imate i ovo što ja sad uzimam, to je kofein. To je u principu, ne znam, to pio nekad? Nisam, ne pijem kofein uglavnom. E, pa, ali kofein je, ima kofeina, jel te, ali nije kao kafa u tom smislu, nego je... Kao prirodni kofein. Kao prirodni kofein, u smislu da te digne, razbud. Ali ne ono da te digne kao kafa, te digne pa posle dva sata, to, nego tipa to, 4-5 sati ti si kao... Lebdiš. Lebdiš, da. Što kaže Viško, ti daj krila. Nisam još dobio krila, ali... Ovo se malo vode sipa, nema se. Ja. Mislim tako da imamo dole isto još jedno, tako da... Da dospimo malo. I da, kad smo kod toga, ovo što stoji je zapravo poklon za tebe od Waterdropa. A, hvala. Tako da... To, da dopuniš kolekciju, što se kaže. Dobro, hvala. To ti u principu možeš da daš Korentanu da se ne truje više Pepsijem, nego lepo da pije zdravo. A Pepsi, da, nije bilo planirano. Pa ne, delovalo je dosta neplanirano. Nije bilo planirano. I još isprosipo, baš sam gledao pre neki dan klip iskočio, on je isprosipo sve dole po podu. Sudija mu kaže, pogledaj šta si... Da ne, dobio opomen. Da, kaže, pogledaj šta si uradio, on kaže, ja. Da. Ne znaš što mu rekao, tako treba, nešto mu rekao u tom fazonu. Okej. Evo da se vratimo malo na srpski sport, na srpski tenis, konkretno na budućnost srpskog tenisa. Baš smo pričali u nekoj epizodi o devojčicama koje dolaze, među njima je i tvoja ćerka. Da. Pa eto da nam vidiš, da nam kažeš ti svoje perspektive, kako ti se čini ta generacija Luna, Popovski i cela ta sa Mijom Ristić, naravno, Lolom, ajde, kao mlađim igračicama. Imamo li čemu da se nadamo? Pa, materijala imamo. Ali da se nadamo za top nivo. Pa top, ali tu za top mora i malo i pomoći države i to koje apsolutno nema. Tenis je ekstremno, apsolutno nema. Znači, kažem nula. Šokiran sam. Pa, mislim i jest i treba bude šokiran zato što ima drugih sporta koji nisu ni blizu tako uspešni. Ako nismo sad iskoristili kad je tu Novak i to da nabavimo sponzore ili to u savezu, ajde, okej, nemamo, mislim, nije okej, strašno je da nemamo centar. Da. Ali ja sam već i pre i dve i tri godine sam predlagao, nije Beograd centar sveta, mislim, kad pogledaš odakle je Laslo Đere, znate, iz Sente. Da. Pa onda bio je Peđa Krstin, isto je tamo negde pored Sente. Odakle je Filip Sombor, Dušan Vemić iz Odžaka, ne znam, Tatjana Jačmenica iz Novog Sada, Sandra Načuk iz Novog Sada, Monika Selaš iz Novog Sada. Jorovićka iz Čačka, znači nije, ima ljudi na drugoj, po meni je bilo jednostavno rešenje da se prvo taj problem, pa bit ću onda na ono pitanje se vratim. I jednostavno rešenje koje nije, ne treba tu neki milioni, to je samo prvo zimi je tenis ekstremno skup sport i da ljudi sa normalnim primanjima ne mogu da priušte da im se dete bavi profesionalnim sportima, da je nemoguće. Preskupo je jedan termin, zimi košta 15 eura sat, što ne može niko da priušti. Normalno, ko se bavi, trebalo je, znači, savez je mogao u klubovima koji već postoji da stavi jedan balon sa jednim terenom u Subotici, jednom u Novom Sadu, jednom u Nišu, jednom u Čačku i naravno u Beogradu da bude taj centar, ali trebalo je tako tih pet da bude balona centar i to bi već i rešio problem da bi ja odgovorio da imamo devojke za sam svetski vrh, baš za sam svetski, ali... to je šteta kad vidim, znači Luna mora, ona trenira u Hrvatskoj kod Ljubičića, znači ne može da je kući, Popovski trenira u Pančevu, tamo, sad ja ne znam kakvi su tamo uslovi i kako, verovatno ima sponzor koje to plaća, ima Ena Ilić, ona je u Kragujevcu, tu se verovatno otac nalazi da to sponzoriše, što nije lako, tako da to ljudi bukvalno daju do zadnje pare, da im dete uspe u sport koji smo ponovili malo pre, da je jedan od 1000 uopšte uspe, da je u profesionalnom, ne da uspe u sam svetski vrh, nego da je u profesionalnom tenisu. Moja ćerka
ima sreću da sam ja u tenisu, tako kad sam ja tu ne mora da plaća trenera, ima tu stručno, ali dalje to košta jako puno. Tako da ima tih, ja znam tih 6 devojčica, baš to si nabrojao, imaju kvalitet za svetski vrh, ali to treba da proprati neko iz Saveza, posebno sad da iskoristi, da se nađu sponsor još tu dok je Novak, jer meni je neshvatljivo, ja nemam ništa ni protiv Zvezde i Partizana, ali da oni dobijaju 10 miliona u košarci ili ne znam šta, a da mi ne možemo nađemo 200-300 hiljada eura, evo ovaj što sam ja rekao, plan, to maksimalno košta 100 hiljada eura zima, da se stvore ti baloni, da bi devojčice koji su najbolje rangirane na nacionalnom mogle da besplatno imaju termine i da ne moraju da plaćaju, jer 30, to je 2 sata dnevno, a dok ove najbolje i 3 sata dnevno igraju, koji ima 45 eura dnevno samo za te rende izvoj, plus te trener ti košta 15-20 eura sat, mislim, to su cifre. Ne da je Bože fizio i kondicioni, još da sam učio, to je... Pa i, tako da je to malo kod nas za ove, kao kažem, za srednji stalež, misleona imenica tenis, to mi se ne sviđa. Ja ću lično napraviti teniske terene ove godine i čak ću, neću besplatno, ću davati u pola cene tim najboljim, znači bukvalno da pokrije samo moje troškove što ja plaćam za grejanje, ali moći će, eto, to što ću ja iz svog dela, ali to bi trebali i drugi, da, naši uspešni teniseri i ovi u Savezu ljudi, ako nisu sposobni, znači da nađe sponzora sada, pa treba da puste mesto nekom drugom. A niko nije sposoban već 10 godina, mi imamo Novaka 10 i nešto. Mislim, niko nije sposoban, isti su ljudi 10 godina, tako da ja se ne slažem s tobom. Znači, niko je u stvari neko. Pa da, mislim, ja mogu slobodno kažem, mislim, ljudi me i poznaju to, ali ako ti 10 godina nisi u stanju da nađeš i da Savez može da daje pomoć tim najboljim devojčicama, što smo mi drugi, treći u svetu su bile te devojčice, znači i moja čerka isto, i prošle godine bili su treći na zimskom, evropskom, a mislim da su na letnjem bili isto drugi. Tako da su to, mislim, veliki rezultati, ali eto, sad ja mogu u ime moje čerke, ali znam da je tako i drugima, ona još nije dobila apsolutno nikakvu još pomoć od Saveza, što je malo meni nekako tužno, da je u bilo kom drugom Savezu na svetu imala bi sve uslove žive, ali ona i ja hoću da ona predstavlja Srbiju, tako da, eto, nadam se, mislim, mora nešto da se promeni, a eto, ja znam kako bi se napravila ta najveća razlika i gde bi se povećale šanse da te devojke uspeju. E sad, u muškom delu to ne znam tačno kog, ali ove ženske pratim 2009. godište, njih pratim 2010. i Lolu znam, koja je, mislim, ona je već 240, je li tako? Tako nešto, tako nešto. I Ristićka je koja 320, koliko je ona? Tu su nekako, oko 300 su obe, ja mislim, da. Tako da, to su negde, da. Ali ona znam da li je iz Bora ili tako nešto, tako da... Mija je iz Bora, da. Da, nije iz Bora. Tako da. Ali uletamo iz Kuršumlijske... Pa da, je Prokuplje negde, ja mislim, iz Brusa, zapravo, da. Ali tu je, da. A svi su raštrkani. Na kraju ćemo doći u Zlatčuka, najmanje u Beogradu ima tih ovaj... Pa, ali sve se centralizuje i ono, ljudi, čuo sam to i kod vas, kao ono priča, nema centra, pa treba centar, mislim, svuda, bar jedan teren. Da. Ba, mislim, neka bude barem u Beogradu, neka bude samo u Beogradu, ali da bude nešto veliko, lepo, da mogu svi da dođu, da uvek ima, da vam tamo... Šta vredi, ovom iz Bora, Bog te dođe u Beograd, toga isto košta. Pa... Neće to napraviti razliku, jer da ti iznajmiš stan u Beogradu i to isto dosta para košta. Pa se treba da plaća teniski savez ili neko. Mislim, znaš... Da se napravi full akademija. Baš sam gledao, sad sam gledao nedavno King Richards, tako zove film, o Ćaletu, Serena i Venus Williams, tako su oni krenuli, kad ih je uzeo, kojih je uzeo, Rick Macy. Ne, Rick Macy nije teo. Koji mi je bio prvi trener, je ovdje. Ne, dobro si rekao, Macy ih je da uzeo. Jeste, Macy ih je uzeo i to je bilo, selimo tebe, celu porodicu, evo tebi posao, evo sve plaćamo, naravno 10 godina i kao procenat je naš. To jeste, ja se slažem sa tvojom formulom, a ovo što sam ja rekao, to je formula od 100.000 eura godišnje, 150, mi smo plaćali čoveka koji je bio trener Italijana, mi smo ga plaćali, Savez ga je plaćao 100.000 eura godišnje, znači super je to trener i veliki je znalac, ali bolje da si 100.000 daje, kažem da, u te balone zimi. Mislim, zima je najveći problem, leti je već to dosta jeftinije, izvodljivije, može da se nađe termin za 4-5 eura, ali zimi je pakleno.
Da, jedan naš teniser bio je, tu igrao isto za reprezentaciju i jedno vreme, sad se više ne bavi profesionalno tenisom, nebitno, on je nekoga iz Teniskog saveza Beograda cimao, to mi je pričao, da pokrenemo za decu akcije neke, ispred Ušća da se nađu, da se treniravamo tamo. I to sve krenulo, on osmisli plan i dođe zima i oni sve opuste, jer kao zima je jebiga, ne možemo da igramo. I onda on kaže, kako pa ne možemo da igramo tenis 6 mjeseci, onda 6 mjeseci da pauziramo, mislim, koja je poenta kao. Pa zimi je to, problem. To, zima ko daje, ne znam, ko da smo u Sibiru, pa... Pa da, u Beogradu, ja kažem 15 eura, u Beogradu je možda i 20 eura termin, ja ne znam, možda čak i skuplje, možda je i na Gemaxu i 25, ja ne znam. Da, meni su tražili, neću da imenom ajde, ali 2.900 je bio termin. Pa da, skoro sada zimi, a jednom to na Bžanskoj kosi, a vamo negde tamo... Znači, šta je tamo posle... Bez tebe, nekako Voždovca, ili vamo tamo je bilo 1600 dinara sa grejanjem. Stvarno? Da. A znači, može se naći. Tako je, Reket klub se zove, tako da mogu da dam reklamu. Ovaj. Pa jeste, ali ja, na primjer, sad pre United Kupa sam pričao sa Natalijom Stevanović. Da. Koja je, ono, nišlika, generalno tamo trenira i došla u Beograd jer joj je tu doktor i sve. I ona kaže, mi bi platili, ali mi nemamo termina. Mm-hmm. Mi nemamo kao profesionalci obezbeđene neke termine, nego kao dobra volja ljude koje znamo, jer kao ima mnogo rekreativaca zapravo koji igraju jer vole tenis i to. I ti imaš situaciju da profesionalni teniser nema gde da trenira zimi. Da. Dejana isto, tvoja novoosjećanka, mi kad smo se dogovarali inicijalno za podcast, ona ne može da mi javi 3 dana, traži termin. Pa ne može, ne može. Ne može da zna kada će moći. Jer ovde je princip, u Srbiji morate za celu zimu da uzmete termine. Ali oni igraju turnire, znači ti moraš da platiš celu zimu i to su cifre 5-6 hiljada eura samo za termine da platiš. Ali ako igraš turnire ti nećeš biti na 2/3 termina. I tako, i onda uglavnom profesionalci pokušaju da uskaču u rupe, ne znaju kada će biti slobodno, javljaju im u zadnji tren i eto kažem... Nažalost je takva situacija kod nas. Tenis, predstavljamo ga u svetu i stvarno nas najbolje nas reklamira u celom svetu, nas reklamira tenis, ali situacija kod kuće je dramatična. I nažalost izgleda mora to s politikom, ali ja ne volim da se meša politika i sport, ali vidim atletika je uspela da imaju mnogo bolje uslove tenisera i u Novom Sadu dobili su i salu u Beogradu. Ok, imaju Ivanu Španović, imaju ovu Topić što skače u vis, ali mi imamo Bohtin. Imamo Novaka Đokovića. Pa dobro, ali toga smo imali Jelenu Janković broj 1, Anu Ivanović broj 1. Zimonjić, Viktor, Filip, mislim o čemu pričamo, Lajović i to. I date, mislim, nema ništa protiv atletičara, ali eto, mora nešto da se kod nas tu promeni. Debelo. Ali, da, zanimljivo si pričao o svim akademijama, čak i rukometaši, odbojkaši da dobiju onaj svoj trening centar. Da, odbojkaški centar pored moje gajbe se gradi, bukvalno ogromni kompleks. I samo tenisu ništa. Da. I kad se pomene ta akademija, ma ti ću. Da. Biće možda u sklopu fudbalskog nacionalnog stadiona, tako to je poslednja informacija koju smo dobili. Ja. I ono sa novo kojem je bilo to da ne pričamo bolje šta je bilo, tako da i toga verovatno nema ništa. Pa ne, jer hoće, kod nas hoće da upličaju sport i politiku. Ja ne, mislim, mene interesuju ni jedni političari, levo, desno, pravo. Ja s nikim se tu neću mešati, ali to kod nas izgleda mora tako i bukvalno uslovljavaju te ljude da moraju se priključe nekoj stranci, što je isto meni ružno. Da, najblaže rečeno je ružno, ali da. Ako mi dođemo do situacije, znaš, koji god da je razlog, za koje god da zastupaš šta god da je, ti ako Novaku Đokoviću, na bilo koji način, onemogućih da bilo šta uradi u Srbiji, mislim, ne mislim da gazi ljude ili nešto, ali za nešto što je pozitivno, da. Generalno, o čemu mi pričamo? Čemu mi da se nadamo? Eto. Sad ode Novak i kao mi treba se nadamo da će biti bolje, nismo uspjeli da napravimo da bude bolje dok je on bio tu. Da. Znaš, ljudi... Pa to je. Kažem, ako nismo iskoristili, šta će bude za 10 godina? Da. Zato bojim se da se ne vratimo na tenis od pre 25 godina što smo imali u državi. Pa da. Pa to, kad je, kako da. Zove, Bojan Viško što je pričao? Vujić, ja. Da. Vujić, da. Kad je Viško kretao da radi kao novinar u sportu tadašnje, tada je Bojan Vujić bio najbolji srpski teniser. Bog, 300 ti bio bog. Da, tako nešto, bio je 300-400 to vreme i kaže Viško, smejali mi se kolege, kao šta taj tvoj tenis, pa, ovo, ono. Ono ko uzeo poen, bio bog, ono mi kad smo uzeli prvi poen, pa kad smo bili 500-ti, mislim, ja kao 400-ti sam bio možda treći u Srbiji, uopšte igrači, ali ono, to, ispod nas nikog nije bilo, možda peti je bio 1000-ti. Ali to, kažem, takva su bila vremena, to, ono, kad uzmeš jedan ATP poen, to je bilo ono wow. Da. Mislim, tako da se bojim da se ne vratimo u ta vremena ako se ništa ne preduzme. Pa da li stvarno možemo da se vratimo bukvalno do toga?
Pa ako ovako nezainteresovanje i neulaganje, jer ovo svi što su uspeli, što uspela Jelena Janković, to je porodica. Ana Ivanović, porodica, gde su sve Đokovići, to je Srđani, to što je se žrtvo, to je samo porodica. Tip, znači, sve je uspelo iz ličnog, znači, gde su gurali i to, niko nije uspeo iz sistema gde se ulagalo i to. Tako da, mora da imamo sreće da padne neke fanatične porodice koje će imati novaca da bi se... Ali može, može, nažalost može to da desi. Može. A nećemo baš nikada pasti na taj nivo, ja mislim. Ja mislim to, da nam je to sam... E, pa nećemo. Plafon nam je zakucan, ne možemo da idemo gore od ovoga što smo imali sada. Da. Ali pod više nije toliko nizak, znaš. Ipak imamo taj neki malo... Pa imamo sad jer ima terena, jer pre... Mislim, ajde kažem, u naše vreme zimi nije, nismo imali da je treniramo. Trenirali smo u školi na parketu na pola terena, znači udarao si u zid. Znači mi zimi nismo i mi dođemo na prvi turnir u februaru, martu, mi blizu terena ne možemo pogodimo. Mislim, nismo sa nevjerovatnim hendikom. Nije bilo ošte terena u Novom Sadu, nije postojalo, na sajmu je samo postojala jedna hala. To se igra na linoleumu ne može se igra tenis. I, jer tu loptica sklizne, ne može se igra. Tako da, nećemo na toliko niske grane, ali, eto, skeptičan sam malo kako u situaciju. Pa da, evo sad, da li si nekad razmišljao o tome da, naravno ne sad, ali u budućnosti, da li bi voleo da budeš selektor Srbije u Davis Cupu, odnosno kapiten? Pa bilo je to priča, bilo je pre možda 7-8 godina, gde sam, ajde kažem, trebao ili i sada kad se birao... Poslednji selektor, stigle su propozicije za selektora da je, prokažem, Viktor je moj dobar drug, nemam ništa protiv Viktora, da to ljudi sad ne okrenu jer znaju novinari da izvuku. Mi ćemo da isečamo pa ćemo dobro. Nego, na primjer, stavili su šta treba za novog selektora, rekli su treba da ima 5 godina trenerskog iskustva na ATP-u, pa ne znam šta, završeno u srednju školu, bum, 5 godina iskustva na, kao trener, Viktor je izabran. Znači on... Prvu stavku nije imao, na primjer, ali nije uopšte došlo i sada, kad sam ja trebao se kandidujem, ja sam, prvo nisam znao, postoji kandidatura i otvoreno mesto, niko nije znao da je Zimonjić više nije selektor. Ni Zimonjić nije znao. Ni Zimonjić nije znao. Ali to je strašno da ja to uopšte nisam saznao i onda ja sam poslao poruku Aci Boliću, jer to je istina da Zimonjić, neću kaže, tada... možeš da se kandiduješ tu, ja pitam Zimonjića šta ti više nisi selektor, kaže Zimonjić odakle to, ko ti to kaže. I onda sam ajde, rekao, zainteresovan sam da budem selektor i dok sam... Nisi zainteresovan, verujem. Ne, i onda sam poslao, ali sam kretao na put, tog trenutka sam uzimao avion, valjda za Kazahstan i nisam bio dostupan 6-7 sati. Ali to je trebalo da se završi, jer sam ja saznao 6 sati pre kraja Konkursa koji su oni otvorili, oni kao falila im je moja diploma srednje škole. Mislim, ja ne znam, i oni nisu uopšte, ne znam da su završili uopšte taj moj prijavu na kraju. Tako je to sve bilo tako, kažem, na materskom... Fali ti jedan papir. Na materskom, srednju školu sam završio, na materskom nivou je to bilo. I eto, kod mene je postojala motivacija, naravno, volao bi, posebno sam... Sad, teo, kad imaš Novog Đokovića u ekipi, to je nešto moćno da vodiš, jer onda imaš šansu da sve osvojiš što postoji, naravno i u budućnosti, ali sad mi je ono, u poslednjih godina bila mi najveća želja da budem na klupi i da je tu Novak, to bi bilo ono ostvarenje sna, ali nije se to i ja stvarno, opet ponavljam, želim svu sreću Viktoru i da uspe, ovo je šteta šta se desilo. Na ovom zadnjem Davis Cupu, meč lopta proti Sinner. Ne pominji. Gde Sinner katastrofalno napada, ostavlja cijelu paralelu i ono da ne prođe ovaj Novak. Kao Federer što je napao Đokoviću na meč lopte... A ne, ovo je bilo ovo. Još gore, ha? Ovo je baš napao katastrofalno gurno forehand, zalepio se u sredinu, čak po dijagonali, ostavio je 5 metara paralelu gde je mogo da prođe sa najobičnijem metar i po terena, on je... Išao malo ziheraški za Novaka i išao je, jer Sinner nema dobre voleje. Mislio da ga ispasira iz 2 puta, da je samo trebao da udari, kažem, metar i po teren i bili bi, eto, prvaci sveta i onda bi drugačije pričali. I onda bi rekli, Viktor je čudak, super, sad se desili ti Slovaci što se desili.
I šta, sad s Grcima za opstanak, ili tako? Da. Sa braćom ti cipaš u dobro. A svi još ta jedna lopta. Znači, mogli smo da dižemo u nebesa Viktora i da kažemo da je super i super rešenje. I sad zbog te jedne lopte, sada ja se malo krećem tim teniskim krugovima i svi ga ono ogovaraju i pljuju, što meni ono neverovatno kako taj jedna situacija može ti okrene. Ali nije, mislim, to on realno, mislim, ko je selektor u tenisu, nije toliko, ne može biti toliko kriv ni toliko zaslužan koliko na primjer u drugim sportovima. Ima, naravno, da nije nebitan, ali realno, znaš, mi smo pričali kao, izgubili, ovo Slovački, mi smo izgubili od Slovački 4-0 debakal, jedan od najvećih u istoriji reprezentacije. Nisam gledao, da, ali koliko je bilo ljudi to tamo? Katastrofa. Znači, vidio sam žene kad su igrali, u istoj hali? Žene mjeseci poranije. Mislim da da. Pa je 300 ljudi. Da. Pa bilo je, bilo je 2000, recimo, a? Ne, ženske su igrali pre 300. Ne, ženske pre 300. Ne, za deri sport. Ali ovo, cijela hala prima 3.500-4.000. Bilo 1.500. Toliko. Atmosfera nije bila nikakva. To je sremota, imaš Kecmanovića, Lajovića, Đerea. Nije to sad da smo mi došli s nekom. Mi smo drugi dan otišli tamo, bilo je. Ali tu se stvarno stvorila situacija, Kecmanović da igra drugu nedelju, došao je premoren. Đere koji vuče tu zadnju ložu koja ga zeza i ne, mislim, Lajović nije se snašao, bila je klizava podloga, nisam ulazio totalno u detalje, ali eto, i sad desilo se to. Da. A šta je Trojicki trebalo da uradi, realno to? Mislim, birali smo šljaku, što smo birali šljaku? Pa zato što trebalo da igraju Đere i Lajović ili eventualno Hamad. Biraš tako, igraš protiv Slovaka. E, daj Hamada sam zborio koji se razboleo. Tako da, znaš, došli su mu igrači, odigrali su užasno. Šta će onda ih nauči da igraju tenis preko noći? Pa ne znam, znam da se igrači nešto bunili da je bila klizava šljaka. Bila je, da, katastrofa. Neki veštak, mađarska firma, neko tu pričali su više. Ali rekli su da je teško bilo kretati se. Nisam pričao sad sa njima toliko detaljno da bi ja sam mogao dajem neko svoje mišljenje šta je tu trebalo, šta je tu mogao, Viktor nije mogao. I ne volim da, mislim... Da, ima i tu poljuljanih međuljudskih odnosa, ali nećemo sad o tome, nije bitno. Ja bih da pređemo na... Jer lako biti pametan posle. Jest. Zato ja ne volim, posebno u tenisu, kažem, da je moglo Viktoru dosta se promeni s tom jednom loptom. Zato ja ne bih voleo sada ni meni da, neko meni priča loše zbog te jedne situacije da je mogla sve da se okrene, tako da od mene nećete čuti nijednu ružnu reč ili... A realno si, ti mi si rekao sve, da je stvarno mogla jedna lopta, jedna Đokovićeva meč lopta. Da je imao, da je ovaj katastrofalno napao, da je imao bulevar, mislim, mora da je sanjao to dve nedelje. To je razlika između šampiona sveta i... Eto i sad borba za opstanak sa Cicipasim. Sa Petrosom Cicipasom. Hoćemo na pitalicu. Ajde. Da, ovo je prvi put, evo, prvo da vam kažem, prvi put da imamo neko ko nije bio Grand Slam šampion. Znači, bit će malo teža. Teža pitalica. Malo teža pitalica. Najmlađi je osvajač 3 Challengera u istoriji, znači imao je samo 16 godina. Osvojio je 2 titule na juniorskim Grand Slamima, što ne znači previše, ali je najmlađi top 200 igrač svih vremena. A znači nije Alcaraz. Nije, da. Alcaraz je četvrti, peti na toj listi, otprilike. Stvarno? Novak je, ja mislim, peti, Alcaraz je četvrti, Nadal je treći, i sad da vam ne kažem baš ko je prvi. Dobro, ovo je prvi hint, ne moram ovdje da pogodimo, bit će još. Da, bit će još, ali... A ovo prve dve stvari koje si rekao mi ništa ne znači, ali ovo treći... Bagdatis? Ne. Ali dobar. Ne ovako. Ajde, daj drugi. Jedan je od 4 aktivna igrača koji imaju više od 600 pobjeda, osvojio 16 titula i treći je po broju odigranih Grand Slema u istoriji tenisa. Gaske? Gaske. Znaš što sam krenuo, kaže majke mi se krenuo da kaže Gaske. Dobar. Da. A znaš šta mi je bio poslije? To je lako, brad. To je najlakša pitalica do sada. Po zašto? Nije baš... Pa Gaske je bio super talentovan i sada i dalje. Ali igrao onaj Monte Carlo, sa 16 godina dobio Squillaria koji je bio top 20 i u Monte Carlo igrao treće kolo. Da.
Jeste. Ne, bio sam negde pre imaš... toga on osvaja ta tri challengera i upada u Monte Carlo i odmah... Znaš zašto? Zato što sam sad je popularna grafika, ona bila na društvenim mrežama 16 titula da je uzeo da su sve 250-tice i da je rekorder po 250-ticama. A to više što... Na ATP Touru ga Skej ima najviše, ako se da je varan. Ovih 16 titula su me odale, a? Da, da, meni. Znaš što je bilo da, zbog... Ne, ja sam ono eliminisao sad igrače, pa kad si ti rekao da je još kao aktivan, onda mi on spavno. A Gaske je bio talent, ono, velika trojka nivo. Da, da. A inače, ono, rekao čovjek za sebe da ima najbolji jednoručni backhand ikada. Pa ono, dobro. Između ostalog, što je pošteno, verovatno. Jeste. I, i najjače što je zaradio suspenziju, ono, zbog dopinga. Da. Koju je pravdao tako što je on ljubio ženu koju je uzimala kokain, nije on. Je li to radio? Jeste, u Miami. Zato što je bio povređen i nije planirao da igra. Bio sam ja tamo i onda je izašao i mislim on je to tako opravdao. Da, i reći ćemo da je tako, da se, da je tako da je i bilo. Tako je bilo da. I da, šta i posljednje je bilo koga je mu te dobio na Wimbledonu prošle godine. Da, da se i ovaj malo imao ispada Gaske. Meni je nešto se dralo toku meča i to. A mi još treniramo s njim, ono, bukvalno dva put nedeljno skoro treniramo s Gaskeom kad smo u Francuskoj. Pa nešto se, bilo neka neverovatna sudijska greška, mu te zabio forehand paralelu koja je dosuđen out, a Gaske je bio na 3 metra od lopte i mu te tražio challenge pokazao dobru i na stolici kaže kao replay the point. Ja usto i ovaj sederen sudi. Šta replay the point, Gaske bokte na 2,5 metra od lopte, mislim, gotov point. A bio ekstremno bitan za 15-40 za dve break lopte. I onda meni Gaske kao, čuti, nisi na futbolu, ne možeš ti tako, znaš, da pričaš i to. Ja gledam i i na kraju Gaske da point Muteu, iako je bio tako bitan da, ali meni on reago kao, čuti, neću te čujem više. Tu sam znao da je gotov meč, da je 3-0 za nas. Da, da, tu ti je laknulo čak. To mi je laklo, to sam vidio, rekao, ujevot. Pa dobro, da, znači, da. A koliko je čest momena to, baš u tenisu, mi smo to pričali u prethodnoj emisiji, eto, Rubljov, koji ono, van terena je mica, svi kažu najbolji čovjek na svetu. On meni je okej na terenu. To. ne, okej. On pokazuje svoje emocije i on je korektan protiv protivnicima. Ovo što je uradio u Dubaju, to ne sme da viče, da su to sam totalno protiv toga i to ne opravdam, ali on je meni skoro ok protiv protivnica. Protivnika i to nema ono nepoštovanje. To jeste, to jeste. Ali znaš, i opet ono, mislim, to je on sam sebe tu, ali kad krene, znaš, izudara se, raskrvari se... Pa bolje mi je sebe to da udara nego, mislim, da... Da. Nego ono da skrnavi ili ne znam šta. Tako da meni je Rublja skroz ok. Skroz okej, okay, on mi je, stvarno mi je, sam mi je okej, okay, jer smo vratili poene i novac u Dubaju, ali ono je bilo strašno da ispadne iz top 5 zbog toga. Jest. A trebao je da dobije taj meč, mislim. Ne znam. Kako gledaš ti iz ugla, da kažem, ajde igrača i trenera, pošto imali smo, u prošli epizodi smo nešto pričali i nisu se gledalci baš složili sa nama, poredili smo Karenja Bustu, Đokovića diskvalifikacija i Bublika Rubljovljeva diskvalifikacija. Kako je Bublik reagovao u fazonu, ljudi što se mene tiče, možemo da igramo, rekao supervizoru, iako to nema uticaja. A to je već rekao posle odluke. Mislim, to je stvarno za... Misliš da je bilo samo za kamere, jer je već bilo gotovo. Ovo je već otišao supervizor, već je meč gotovo. To je bilo, jesu. Pa do. Da. To je bilo bukvalno minut posle diskvalifikacije, znači totalno za šo. To, znači mi smo naseli. Pa naseli se ko... Baš ste naseli na foru. Da. Mislim, nema tu, protivnik se ne pita više. Da, ne pita se, ali ovaj je publik to dobro odradio. Minuti kao ono rekao ti, oj, meni ne smeta, mi nastavimo. Mogu na konferenciji da kažu, mogu sada se vratimo ako hoćete. Apsolutno, Karenja Busta tu je 0% kriv. Znači, ljudi koji ga napadaju, znači, nije uopšte bio u toj situaciji, totalno, to je bilo gotovo, mislim, znao je Nole čime to, znao da je ustro stvar, Ivanišić je znao da je gotovo, kad se to desilo. Ti znaš ako ispucaš loptu i to ako pogodiš sudiju, da je to gotovo. Koliko je god Nole, koliko mi ne bi volili, ali to je jednostavno takva pravila. Dešavalo se to i drugim igračima, i onom Mahutu koji je igrao polufinale, polufinale su Orbitona, trebali mu tipu eni da uđe na US Open glavni, isto je, identična stvar, i pogodio linijskog sudiju i oduzeli mu svoje poene s challengera i onda morao da igra kvale US Open, dešavalo se to i drugim igračima, zato je ja svim igračima kojim treniram, kažem, nemoj ispucavati lopte nikad na dole,
malo se tu Nole naviko to ti godinu dana često ispucavao dole lopter, nije bilo ni sudija ni publike i malo mu ušao taj loša navika, jer za taj US Open znam zato što je igrao protiv Džunghura koga sam ja trenirao u prvom kolu i video sam da to već radi. I onda može, nažalost, to da se desi. Naravno, Nole tu nije postala ni malo namera da on... Ne, pravila su pravila, tako. Pravila su pravila, jedino što je naš, pa mi sve to shvatimo lično i svi su oni naš protiv nas i to, ali, ali nažalost, je to tako. I... Yes. Aj, si bio tad u fazonu, mogu si meč ranije da pogodiš? Pa, naravno da sam bio. Pa, realno, kad si već ispuno... Pa ne, ne bi voleo, ali sad iskreno govorim, ne bi voleo da... Ali već ako moralo to da mu se desi, nek se desi protiv mogu, miško. Bar neka vajda. Da. E, prema što pređemo na pitanja Reketaša, video si to, ili poslao si na story ono, pitanja za tebe, da. Tako da, ali prvo nismo pričali o doktoru Ivu. Da. Čovjeku koji najduže si radio sa njim. Pa najduže i on mi je u stvari otvorio put ka samom svjetskom vrhu, jer on me uzeo, kažem, bez iskustva, on me baš ono uzeo, gde smo mi uradili probu, mislim, to je cijela priča, je luda, kako je to počelo. Gde sam ja bio u Majamiju, gde sam bio sparing partner pre 16 godina, Jeleni Janković. Uglavnom nisam se s Jelenom dogovorio oko financije, oko nastavka i onda sam ja još ostao tamo u Majamiju i Ivo je kasnio na svoj meč, bila neka gužva i došao u zadnji tren i imao ko da ga zagreje. Ja ga zagreo pred mečom, kaže, što ti ne igraš? Ja kažem, ne, ne igram. Kaže, kako ti ne igraš? Ovaj? Nije mi bilo jasno kako igram. Da, nije mi bilo jasno. Tu sam ga prvi put zagreo, op, op, i tu je on izgubio i deveti meč u nizu, da je bio totalno dubiozi, prekinuo s trenerom i da je tražio opcije za trenera i onda smo se mi tu nekako povezali, radili probe i krenuli i gde je on ostao, jer ja sam živeo tada u Parizu, ostao je kod mene u Parizu jedno tri nedelje, mesec dana da treniramo, kažem, posle te dubioze od 9-10 prvih kola, gde smo mi ostali trenirali ko ludi i gde sam malo neke stvari promenio i gde je odmah krenuo bum finale Queensa, četvrtfinale Wimbledona. Tu je stvari prvo kidanje majice bilo i to je bilo, kraljica je bila na, to je bilo na centralnom terenu Wimbledona, gde smo mi, gde je dobio Congu koji je bio peti na svetu i onda ovaj... Jesu te zvali iz Wimbledona? Da, to su me zvali u referee office i onda sam tu bio, ovaj, došao u referee office, ono sve u fori, oni kao kažu kazna, kao znaš da je ovo kazna i to velika kazna i ja sad, mislim, ono, igrao sam futurese, challengere, ja sad očekujem reći 500 eura, 1000 eura, boli me uvo. Ok, izvinuću se, neću više. Oni mi kažu 28.000 funti. A ja tek počeo da radim. Meni to bilo tad novac. Mislim, i dalje bi me 28.000 funti bi me pogodilo baš. Oni kod su to rekli, ja nisam mogu veriti. Meni stvarno suza krenula, prava suza, rekao. Naš, nemojte, molimo se. Nemojmo, i stvarno mi je krenula suza i ono, rekao, nemojte. Oni su tu videli i rekao, ja stvarno nisam znao da to ne smije, da se to ne radi i to. I onda si rešio da to opet uradiš u Parizu. I onda su mi rekli, ovaj, dobro, ali to je onda kao poslednja opomena, sad imaš, ne znam, godinu ili dve, sam kao pod lupe, ako to opet uradim, onda će mi još duplirati, bit će 56. Da, skratim priču, četvrt finale protiv Federera, ja kažem, i vi kaže, ako dobijem Federera, cepaj ti, platit će. Ali je izgubio sreću. Ali, ovaj, da, tako je krenulo. I onda sam s Ivom radio, znači, te 2009. 10. Onda smo, on, sad je to priča, on ima nogu 53 broj, igrao je sa patikom broj 50, to je bila najveća što mogla se nađe na svetu, da se kupi teniska patika, gde mu se stvorio problem kod ahilove tetive, zato što, ma, mala patika skupljena, uglavnom, mora čak da operiše, da izbrusi tu kost, jer mu se stvorila kalcifikacija kosti. I gde on nije znao da li će igrati, jer je već bio u godinama i onda sam ja krenuo sa Andrejom Petković, s kojom sam radio 4 godine. I tu si napravio, pa tu s njom sam, pa tu da, jer ona bila, mislim, tek se probila, imala 19 godine, onda došla i do top 10 sa mnom, gde je igrala i u nizu 3/4 finala Grand Slema i dosta Masters finala i polufinala i titula, sad ne znam, sad 6-7, ne brojim ih baš tako. I
I onda kad sam završio sa Andrejom Petković, dan kad sam prekinuo sa Andrejom Petković, to je bilo 2014. Ja nazovem Ivu i ja kažem, ovog trenutka sam prekinuo sa Andrejom, da li počinjemo opet da radimo ovaj kao naš drugi put. On kaže, ja uzeo trenera pre meseci i po dva, ne znam, naš, stvarno super čovek i to. Ja kažem, evo imaš da se odlučiš, inače ja ću verovatno sa nekim drugim, imao sam neke druge još opcije. I on me nazove 20 minuta kasnije, kaže krećemo, ja doletim i onda smo taj drugi put. Gde sam ga ja uzeo drugi put, ja mislim da je bio oko 150 i 160 na svetu. Imao je 34 godine i baš sam u avionu gde sam leteo za Ameriku, bio sa Filipom Krinovićem. I on kaže, i koga si uzeo, treniraš? I ja kažem, Ivu Kralić. I on kaže, ha, uzeo si penzionera, treniraš. 180, daš ono, sa top 10 na svetu ti uzeo ovog. Sećam se, dan danas seća se, vratno i Filip. I tako mi se smeo, kao gde si ovo, naš, njega uzeo. Kao ono? Da skratimo priču, Ivo, 6 meseci kasnije, top 20 igrač, i to 4 godine bio u top 20, čak u top 15 na svetu. I eto, tako je ta priča. Tako da, Filipe... Pa ne, i onda kad sam završio sa Kalom, ovaj, Filip me prvi koji me ovaj nazvao da radimo. Tako da, eto, sve to došlo na svoje. Kako komentarišeš kraj njegove karijere, koji je realno došao pre par godina, ali sad je kao zvanično. Pa da, sad je zvanično. Ali to je to. Kako bi najkraće opisao to sve i kako... Pa mi se čuli od tada uopšte. Ne, mi smo... Možda i najbolji prijatelj, verovatno i ja njegov i on moj, tako da ovaj, mi smo ono, ekstremno, ekstremno bliski. Sa svim igračima što sam radio, sam u jako bliskim odnosima, jer ti kad putuješ, ti putuješ preko cele godine, provodiš vreme, znači viđaš više nego familiju i to stvarno se izgradi taj odnos, posebno ako je to neki dugi niz godina. Možda sa jednom ili dva igrača, s ovima što sam radio par meseci, ali to ja ne računam niko rad što ste ih naveli. S njima nisam ni razvio taj odnos, jer radili smo jako kratko. A s ovima što sam radio preko godinu ili s ovima što sam 5 godina, 7 godina, mi smo ono, i s Andrejom, mi smo i dalje jako bliski s Andrejom Petković, a sa Ivom svaki dan se čujem. Znači svaki dan mi smo baš, baš bliski, tako da i on možda planira u nekoj budućnosti da radi malo i kao trener i voleo bi da radi sa mnom u ekipi. I tako, tako da... Pa ti već formiraš stručni štab ceo. Pa da, pa mislim, nema ko bolje za servis i to. I volim se ljudima s kojima mogu da verujem. I znači, koji su bliski meni, ja uvek volim da tim tako formira. Tako je, i pre sam dovodio, bio u mom timu Dušan Vemić, on je isto moj jako blizak prijatelj. Njega sam doveo i prvi sam ga uveo u trenerski posao sa Andrejom Petkovićem, on mi je bio asistent. I po meni on bio najbolji asistent na svetu, ja i on smo funkcionisali neverovatno, jer smo i ovako bliski ljudski, onda to funkcioniš. To, kad toliko se putuje, to mora i jako bitno i ljudska strana, jer iako neko jako dobro zna, a ide ti normalno, stvarno, ne možeš da ga vidiš očima, džabe mu sve. I mora tu da svako zna kome posao, ko šta radi i onda to sve dobro funkcioniš. Boga mi da vas sretnem na turniru tebe i Karlovića, da. Samo bi se nasmejao. Pa da, ne bi zviždali, u Čile će otapšati ovaj. Moramo sledeće godine u Čile i Kala da povedemo. Da, da. Samo da stoji to. Da zvižde Jerry u bok. Ovim čileancima. Ima ovako sa suprotne tribine. Pa da, da. Prelazimo na pitanja za Spina. Prvo mi iskače Croatian Tennis, pita da li si upoznao Kristijana Schneidera. Jesam. Da li možeš nešto reći o njemu, ako jesi, čisto da ljudi u Srbiji budu upoznati sa njegovim likom i delom. Pa mislim, Kiki je bio strašan trener, bio, nažalost je preminuo od kancera, to je katastrofa. On je, Anu Konjuh je počeo trenirati možda kad je Ana imala 13 godina, baš i bukvalno je doveo do 20. mesta na svijetu, što je neverovatan rezultat, bio i sa Borom Čorićem. Mislim, bio je očigledno strašan trener, ali to je nevjerojatno tako mlada mu sto desi. Još sam ga, što je najgore, ja sam ga video i 2 meseca ili mesec i po pre njegove smrti, došao je čak u turniru u Rimu, gde je preminuo možda mesec i po kasnije.
I meni nije bilo svejedno jer sam već se videlo da ne izgleda najbolje i nisam ni znao šta da mu kažem kad ga vidim i to. Tako da, eto, loša, tužna tema, ali dobar trener sa velikim potencijalom i napravio rezultate, eto, šteta što nije još bar 20-30 godina radio, jer verujem da bi bio još bolji. Makarius 93 pita, koje su prednosti i mane posla teniskog trenera i da li je veći izazov raditi sa teniserima ili teniserkama? Pa prednosti i mane, mislim, prednosti vidiš ceo svet, ono, u najboljim hotelima, najboljim gradovima si, stvarno je to... Ja obožavam tenis, tako da ja to ni ne gledam kao sport, ja sam baš zaljubljen u tenisu od malena, tako da onda je to sve mnogo lakše. Sad ima ljudi koji to gledaju kao posao, meni je, ja uživam u svom poslu svaki dan, naravno kad mi je igrač motivisan, ali ako mi je igrač nije motivisan ili ako mi se vuče ili ako nije spavao ili to, onda, onda zamrzim taj dan i tako. Tako da, ovaj, kažem, baš volim svoje posao. I šta je bio drugi deo pitanja? Aha, ženske... Šta je? Pa ženske malo zahtevnije, jer tu si i psiholog u isto vreme, jer njih... Pa jeste, tu imaš... Šest dana mesečno, otprilike... Pa da, si skoro i psihijatar, da je mnogo više radiš na psihologiji nego na samom tenisu, tako da sam ja ekstremno mnogo napredovao kao trener sa Andrejom Petković, da ovaj na... kao trener na psihološkom nivou, jer su one mnogo osetljivije i s njima ne možeš uvek tako, jer mi Srbi, bar ja, ono, uvek kažem što mislim, posebno na treningu. Igrači me čuju ako ne daju svoj maksimum i tako, mislim, malo naša metoda, kao što vidimo i u drugim sportima i u košarci, mi smo drugačiji, dok ovi zapadni treneri, oni malo tintraju jajca ovim profesionalcima, imaju skroz drugačije, a mi smo takvi. Što ja ne kažem da je naša dobra strana ili njihova loša, ali eto, ja sam naučio malo i tu finiju stranu. Gađanski pita koliko dobro mu te zna srpski, to smo već prešli. Milović S, proces prelaska na jednoročni backhand mu te, to smo prešli. Da. Nije bio nameran. Da, nije bio nameran. I nismo ga uopšte vežbali, taj backhand je trebalo da bude za 3,5 meseca da igra dvoručni, što su nam rekli doktor i hirurg. Mi nismo uopšte radili na tom udarcu. Samo smo radili na slajsu i da on pređe na backhand i sve smo spremali. Ali to se odužilo, na kraju bila cijela sezona. Ja da sam znao što bi cijela sezona, ne znam da li bi imao hrabrosti da idem na sve turnire. Ovaj, jer prvo je bilo do Roland Garrosa, pa do Wimbledona, pa najkasnije i US Open na kraju, eto, do kraja. Vasiljević i Jovana pita, tokom, odnosno posle kojeg meča ste se osjećali najispunjenije u ulozi trenera? Pa mislim, svaka pobjeda, to je takav adrenalin, svaka pobjeda je neverovatan osjećaj, ono, iza... Ovaj, bilo ih je mnogo, na svu sreću, sa Petković jako puno rezultata. Mislim, bila je top 10 igračica, mogla je da dođe i do samog svetskog vrha. Karlo, ne znam koliko, 7 titula s njim, sa Andrejom 6 titula. Svaka titula je posebna, iako je 250 ili ovo posebna. Sa Filipom, zato što je ceo taj put, pa finale Mastersa je priča neverovatna. Ma, bukvalno, evo i ova titula u Helsinkiju, što je osvojio Mute 125 sa bez backenda, na najjačem challengeru ikada, gde je kad bio 130, gde je bilo, ne znam, 15 igrača top 100, je isto, ovaj, isto sam se osjećao neverovatno posle i te titule, tako da mi živimo za taj adrenalin, ja ne znam kad se to sve završi, kako će izgledati svakodnevni život, mislim, znam, kad je bila korona, 2 meseca mi je bilo najbolje na svetu, ono kao ovo malo, a posle je ono rutino, je kao ideš na pijacu, kupuješ ovo i svaki dan isto malo čudno kad živiš, jer i pre toga sam ja igrao, tako sam ja 25 godina u takvom ritmu. Da. G. Popović 17 pita... To mi je sin, da. Ovo, dobro. I onda ovo pitanje ima, ne, piše samo G. Popović. Ne, Đorđa. Onda i pitanje ima dosta logike. Kako ti je kada treniraš svoju decu i kada igraš sa njima i da li osjećaš neke emocije što inače ne osjećaš kada radiš sa svojim igračima i koje bi udarce uzeo od tvoje dece? Pa, mislim, ja sam dosta emotivan trener i imam emocije svim igračima, ali kad je sa sinom ili čerkom, to je još puta 10 ili 100. Tako da moraš pre treninga da radim na sebi, kažem, ne reaguj, naš, na prvu diši i to, jer ti hoćeš najbolje svoje deci, odmah pokažeš, posebno ja, jer putujem dosta i onda dođem posle 2 meseca i
hoću dosta toga da im ispravim, pokažem. I onda zahteva to do psihološku spremu i nije lako, mislim, ne znam sad da ste vi roditelji, ali nije lako sa svojim detetom uraditi domaći zadatak. To znaju svi roditelji koji, koji će gledati ovaj podcast, znaju, sa svojim detetom nije lako, doma ti popizdiš ako nešto ne dođeš da ga žvajzneš. A tenis koji je toliko brz sport, kompleksan i da ima mnogo stvari, emocije su visoke. E sad što se tiče udarca, oba moja deteta imaju strašan forehand, ja nažalost nisam imao, nisam imao to uzeo bi forehand od oboje. Voleo bi da imaju moj backhand koji sam ja imao, i drop shot, eto, moj, voleo bi od sina drop shot da sam imao njegov drop shot. Zanimljivo. David Ahlin ima jedno humoristično pitanje. Kako si se osjećao svaki put kad Fiće krenuo i dođe Mamora na trening? Pa nije, kažem, 6 mjeseci smo trenirali najbolje na svetu. Najbolje na svetu. I onda se samo desilo to jedan put kad je došao iz Majamija, samo mi nije prijavio da mi je prijavio, to bi, to opet se vraćamo na isto. Da, to smo pričali već tako. Koliko stvarno imaš strpljenja sa igračima ako krenu da se previše provode, previše opuste, ne slušaju? Majmunišu jednom. Pa ne, ja im ono kažem malo, kako, ne, ili ok, ako si već izašao, reci mi, da znamo da u shodima, ali može se desi jednom u mjesec dana ako vam Novak to ne radi. Ali ako vam već to potrebno da budete psihološki, možete izdržiti tur, jer naporan je tur. Istroče se ljudi. Sad Filipu jako teško padaju, na primjer, putovanje i to da putuje. On se stvarno istroši, on je tamo ko vojnik. I onda on kad dođe u Srbiju, hoće malo se opustiti i to. Ok, treba ti samo prijavi da ne napravimo neko sranje, ko što smo napravili. Stefan Petković treći put postavlja isto pitanje, nijednom nismo govorili još, ovo je dobro pitanje za tebe. Mišljenje, pošto si radio sa Ivom, mišljenje o karijeri Miloša Raonića, koji je isto visok igrač itd. Da li je mogao više, da li je imao igru za osvajanje Grand Slema? Mogao je strašan igrač i strašna karijera, čovjek bio treći na svetu. Sad mi da kritikujemo neku karijeru treći na svetu. Servis, možda peti najbolji servis svih vremena, neverovatan forehand. Kretanje malo slabije, ali mislim pao je u eru ko bos po trnju. Kad je tu Novak, Rafa, znači ti i Federer, znači moraš da ih naređaš da bi osvojio Grand Slam. Da je u drugoj eri, da je bio došao 15 godina ranije, imao bi 4 Grand Slema, na primjer on. Da. Pa i Mari ga je, ono kad je on bio najviši nivo, tad je Mari bio. Pa i Mari, pa to kažem, on je baš... Nije ni trojica, nego četvorica su se njima. I on pita za mlade igrače, sada da ne nabrajamo sve, a ja bi to samo bi izabrao, pošto nismo pričali o njemu, Hamadu Međedoviću, našem najperspektivnijem ubedljivu teniseru trenutno. Kako vidiš njegov... On baš ima rakete, on je sličan Rauniću, već kad možemo tu paralelu da isto forehand strašan. Servis je mnogo popravio posljednje dve godine, bomba. On mora popraviti kretanje, mora popraviti tu malo defanzivu, taj rad nogu. Backhand mu je ok, može bude još bolji, ali taj forehand i servis, to sve kad legne, ali radi s Viktorom koji zna neverovatno tenis i mislim da su oni na dobrom putu, da to sve ide u dobrom pravcu. Sad šteta za taj virus što je imao iz Australije, gde je bio, kažemo, ajde, polu zaletu ili zaletu iz ovog next gen, ali na šljaci je on već dokazao da ima top 50 nivo, a u nekoj budućnosti ga je Vinkov top 20 igrača. Kad popravite noge, tu fizičku spremu još u 5 setova, tu mi još izgleda da ima dosta prostora. Ali ja mislim da je on svestan, mislim, Viktor je svestan i to mu govori, ali ima dobar tim, ima Strahinju Tomović, kondicionog trenera Viktora, teniskog, i ja mislim da će uspjeti oni u tome. Znači, misliš da možemo da se nadamo, mislim, mi mislimo svakako, ali da možemo da se nadamo da će on biti neko ko će, da kažemo, nositi srpski tenis kada Novak ode... Biće tu i dalje Kecmanović i... Pa da, ali da on može možda malo više korak iznad tog 30. mesta koje je, da kažemo, začaran i taj neki deo gde su svi naši završavali. Pa mislim, Filip je morao da bude bolji. Filip je trebao i top 10 da bude, a mislim, Lavić je bio 23. četvrti, ako se ja ne varam. Da. Tako nešto, da, jeste. Pa ja ga vidim da može doći u top 20, ali treba i tu kockice slože. Ovo Dmitrović pita, Đoković protiv Mutea, za koga bi navio? Mislim, ja obožavam Đokovića. Ali to je igrač, to je igrač. Mislim, to ne bi... Da. Svim srcem. Nadman 1312 pita, da li ti se plašu pojediti pituru s obzirom da izgledaš... Pa to smo već i to smo prešli, da. Uživo nemam problema.
Uživo nemam. Chris Kamara pita, kog stranog igrača najviše gotiviš na turu, XU se ne računa. Uf, stvarno ima, u top 100 ima 98 nevjerovatnih momaka. Mislim, stvarno su jako dobri momci i sada, pošto radim i u tom, ajde kažem, Francuskom savezu, tamo gde smo, sam u temom treniram, sad se družimo i sa dosta Francuza i ne znam, baš imam, ja sa dosta igrača imam jako dobar odnos, naravno najbolje sa Balkancima, gde se mi svi družimo, i pošto sam dugo trenirao Hrvata, gde sam i s Čilom dobar i sa ovim drugima, ali šta ja znam sa Francuzima. Sad da imenujem jednog, stvarno ne, sam da, dobar, ne znam, dobar sam sa njih mnogo, sad ne bi bilo fair prema ovim drugima, jer sam dobar sa njih 30-ak. Pa pošto si živao dugo u Francuskoj... Jeste, imam, mislim, da, imam ja njihovo državljanstvo i to, tako da... Koliko jezika pričaš? Pa onako, aj kažemo, savršeno 3, a nabadamo ono više jezika. Ko zna više jezika, ti ili Corentin? Pa mislim ja, jer ja stvarno ova tri francuski, engleski i srpski savršeno pričam, a ove ostale, mislim, trenirao sam Nemicu, žena, supruga mi je iz Nemačke i to, tako da i na tom jeziku mogu da snađem i snalažljiv sam, ajde tako kažem. Da. Ništa, mi bi ovde polako da završimo, nadam se da ti nije bilo prenaporno. Ne, nije, uživao sam. Da. Kakva je sila, utisak? Pa, dosta dobro. Dosta dobro, znači Novak zna o čemu priča. Zna, da. Da. A sad ćemo da završimo. da, ti je. U silu. Ništa, to bi bilo ono to, tvoje, ono moje. To bi bilo to za 8. epizodu. Zaboravim. Kažem na početku, ono zaboravim do kraja koja je epizoda. To bi bilo to za 8. epizodu Reketiranje podcasta. Hvala vam što ste bili uz nas. Zapratite nas na Instagramu, Facebooku, TikToku, Trecu, YouTubeu. Subscribeujte se, kliknite na zvonce. Donirajte nam na Patreon. I standardno, kogod vas iznervira kući, u školi, na poslu, vi dođete kod nas na klip i pišete komentare, gurate algoritam i svi srećni. Vređate, nemojte gosta da vređate, vređate nas slobodno. Da, nas imate materijala. Gost je zajedno, ne. Već smo to su već elaborirali. Dolazimo se reketom na reketi, ne. To bi bilo to od nas. Hvala što ste gledali, vidimo se u sledećoj epizodi. Pozdrav svima, hvala. We'll be right back.